Pepe, izuzetne garancije, Kruna Trade. Sa nama su ulice braće. Jedinstveni imunokompleks ima sve i uvek Ribor. Nismo elita, sa nama ćete najsigurnije prodati i kupiti stan. On ima svoj jezik, a vama se pruža jedinstvena prilika da pored svog naučite francuski, engleski, nemački, ruski, italijanski uz kasetofon. Fond od preko 3000 reči, pismenost, gramatika, udžbenik, rečnik, 20 tonski kaseta, sve to uzećem. Munja možda i može da nauči, a neće, ali svakako možete uz pomoć kućne škole stranih jezika. Jugovideo. Space, I, yeah.
Телефон 222-4221.